šta? Zavisi koliko je visok, mislim koliko ide. Ma evo, nije mene i strah ne, ovaj. Ne, gledaj, pola ide. Kuda, kud je voda. Jer znaš šta je najgore, ja ne znam šta je ispod ove vode. Da. Znaš, neka rupa, šaht, komadić, ne, grana, sruč. Gdje je most? Pa da, i tu baš i curi ovo. A ništa, okret, jaska i... Thank you.